Dobro večer, poštovani gledaoci, veliko vam hvala što pratite novu emisiju na Ekvilibrium TV kanalu. Moj i vaš večerašnji gost po prvi put jeste gospodin Đorđe Totić, pisac. Đorđe, mnogo ti hvala što si pristao da gostuješ u emisiji i eto, hvala ti što radimo generalno ovaj intervju. Dobro večer tebi i tvojim gledaocima, hvala tebi na pozivu, čast mi je. Takođe, pa evo, za početak malo se predstaviš gledaocima. Ti si pisac, objavio si jedan svoj prvi roman, možeš malo detaljnije o tome? Pa znaš kako, pre nekoliko meseci po nagovoru prijatelja koji su čitali neke moje spise, ja sam usudio sam se da krenem tim putem. Roman je, kako bi rekli, duboko refleksivna proza, nešto što sam ja preživeo za svojih 36-7 godina u tom nekom traganju za nekom istinom, za Bogom i tako dalje. Prošao sam raznim nekim putevima, dok na kraju nisam došao do onoga od čega nisam trebao ni da odlazim. Pa sam onda otprilike u tom romanu opisao svoja neka viđenja cele te stvari, ne samo oko pravoslavlja i hrišćanstva, nego i nekih drugih religija kojima sam se ja bavio tokom života i tim nekim, kako bih rekao, raznim entitetima koji su tu stalno oko nas, mi ih ne vidimo ili ne želimo da ih vidimo. Jedna uzbudljiva, dinamična priča, tako da, otišlo u etar, pa zadovoljan sam reakcijama ljudi. Kažu da ne ispadne sad previše da se hvalim, ali imam dokaze za sve što pričam. Ljudima znači, dosta kažu, otvara novih pitanja, pojašnjava im mnoge stvari, zašto se nešto dešava, čega nisu bili svesni, šta je uzrok njihovih problema u životu, recimo, i tako dalje. Sad ne bi sve ni da otkrivam. Ali u smislu neka, možda prejaka reč, duhovna literatura, jer ja po tim podrazumevam neke ozbiljnije knjige, u smislu stručnije, jel? Ali otprilike tu plivamo negde, ima malo mistike, ima metafizike, religije, psihologije, ima svega. Da, interesantno. Evo samo da kažeš gledalcima kako se zapravo zove tvoj roman, da. Roman se zove Svuda ćeš me pronaći. Još uvek stoji, zapravo mogu da vidi na mojoj Instagram stranici. Pod mojim imenom i prezimenom mogu da me nađu tamo i mogu da vide i roman kako izgleda, o čemu se tu radi, čime se otprilike bavim i na samoj stranici, a samim tim to može da bude neki putokaz šta sve ima u tom romanu. Da. Tiče tvojeg ličnog života, kako je krenula uopšte ta tvoja potraga za dubljim smislom ovog života, odnosno za Bogom? Kada je to krenulo? Kada si prvi put počeo da razmišljaš o tome? Pa nekako vrlo rano, čini mi se da mi se dešavalo, sad možda će to zvučati smešno, ali mnoge stvari su mi bile nejasne, u smislu da recimo, posmatrajući obično drvo, pitao sam se zašto ljudi to tako zovu. Zašto se to tako zove, šta je to u stvari, što mi zovemo, recimo, ne znam, drvo. I vidio sam da tu nešto postoji, vidio sam da tu mnoge stvari koje postoje na ovoj planeti, jednostavno mi smo ih oblikovali, mi smo im dali, mi im dajemo značaj, dajemo im razne neke stvari, a meni tu nešto nije bilo baš logično i potaman, pa sam ja tako vremenom počeo polako da, a rano su mi na sreću ili nesreću pale u ruke neke knjige, nekih indijskih gurua, pa recimo posle i Ničea, na primjer, i mnogih drugih, tako da otprilike osjećaj da nešto tu nije kako treba, da ima nešto skriveno, da postoji neko objašnjenje, malo dublje. Da, a to skriveno često vuče ka tom okultnom, je li tako? Pa da, uglavnom tako, a posebno za mlade ljude kojima, čitav onaj folklor, recimo indijski, šaren, pa razna ona njihova božanstva, tako, pa ne znam, meditacije, pa samim uticaj mnogih stvari spoljašnjih, je li tako,
I nekako mladima je to mnogo zanimljivije nego crkva, nego Bog, pravoslavlje, gomila nekih pravila koje ih ograničavaju, koje im pričaju kako i šta da rade, a mladost ne trpi to, tako? Da je neko priča šta treba da radi i kuda treba da ide, tako da eto ja nisam ništa bolje bio. Tako da su i mene privukle te neke stvari i jedno po jedno to se nastavljalo, onda nekako mi je palo u ruke pa joga, meditacija, sve te neke stvari, ništa spektakularno, jel? Inače kako ide taj put, kasnije islam, pa onda i tu, upoznavajući mnoge ljudi iz tog sveta i čitajući neke knjige, odnosno njihovu svetu knjigu Kuran, je tako, učeći i na arapskom, i dan danas pamtim mnoge stvari, i upoznavajući te ljude shvatio sam u stvari da i tu mi nešto nije baš najjasnije, jednostavno ne ispunjava. Mnogo lepih stvari ima, mnogo mudrih, pametnih, međutim nisam imao taj osjećaj u sebi da je to, da me to ispunjava i onda kako su me ljudi malo iskusniji u početku upozoravali, vratit ćeš se ti tamo odakle si pošao, ja sam se ljutio zbog toga. Poredili su me sa raznim nekim drugim ljudima koji su isto tako krenuli tim putem, pa išli na Himalaje, pa išli po Indiji, pa išli ovdje ili ondje, pa su onda opet vraćali Hristu i pravoslavlje. A ja sam se ljutio zbog toga i govorio sam kako ja nisam oni, ja sam drugačiji, ja ću to ovako ili onako, ja zamišljao sam sebe na nekom vrhu tamo Himalaje, šta ti ja znam, ali evo bili su upravo. Tako da nekad treba slušati i starije ljude, iskusnije. Koliko god nam bilo teško. Ovo je poruka za mlađe ljude. Da, ajde da krenemo od početka. Slušao sam te pažljivo, pomenuo si Ničea. Pa evo, voleo bih da objasniš i meni i gledaocima kako si ti video uopšte samog Ničea i tu njegovu stalnu potrebu za tim da sazna ko je Bog. Pa mislim da je to osnovna potreba svakog od nas. Čak i oni koji ga negiraju, odnosno negiraju njegovo postojanje, kako bih rekao, mislim da ih to opet negde duboko kopka. Ateisti, bilo ko. Svi smo mi verujući na ovaj ili onaj način, ali nismo svi religiozni. Tako da mislim da i on da i on kao i svaki drugi čovek na sebi svojstven način pokušavao da dokaže postojanje ili nepostojanje Boga. Govoreći tamo, ne znam, Bog je mrtav i tako dalje i tako dalje. Možda ja to doživljavam na neki način iz nekog možda dubokog straha. Ipak. Tako da to je moje viđenje bilo tih njegovih stvari. Pročitao sam 10 knjiga, da ih ne nabrajamo sad, genealogiju morala, ne znam, volja za moć i osvit, odnosno zore, i tako dalje, ali nekako mi je bio previše, kako bih rekao, oštar i isključiv. Opet nisam imao osjećaj da to što on govori ili bilo ko drugi govori da meni pomaže, da me ispunjava i da me menja. I to je to. Otprilike, ne bih sad ja išao previše u neke dubioze što se njega tiče, znamo ko je, znamo šta je, znamo kako je završio, ali mislim da je to neki strah. Ljudi iz straha ili pribegavaju Bogu ili beže od njega. To je moje viđenje stvari. Vrlo jednostavno. Jer mi imamo potrebu da komplikujemo mnoge stvari, a meni je recimo sad se sjećam, recimo jedan sveštenik rekao, kao sam ja pokušavao da ispadnem tu nešto prepametan, on je rekao ne treba previše komplikovati. Stvar je vrlo jednostavna. Tako da eto, mislim da je to strah. A šta misliš, da li je stvar jednostavna kada bih ti sada rekao da živimo u duhovnom ratu, u ratu borbe dobra i zla, u ratu između Boga i sotone za ljudske duše? Pa to je rat koji traje od postanka sveta, je tako? I trajaće, znamo do kada. I ništa to meni nije čudno. To se vidi u svakodnevnom životu. Ali čovjek mora da ima nešto sa čime će da poredi određene stvari. A to je Bog. Ne znam da li me razumeš. Znači, mnogi ljudi koji su van Boga,
Oni nemaju sa čim da uporede te svoje postupke, tako? I njima se to čini sasvim normalno. Tako da taj rat traje neprekidno za svaku dušu. Ja sam skoro to negde, ja mislim, i napisao na svom profilu da smo pokušavajući na neki svoj način da ljude, ajde da kažemo, zaplaši malo, ili malo da ih pogodim na emocije, da kažem, vi ste za đavola, za Sotonu samo broj, a za Boga ste sve. Njemu ste sve, njemu je svaka duša sve, je li tako? Kao sve na svijetu, i toliko mu znači, zapravo nema razlike. A za njega ste samo, za đavola ste samo jedan broj. Što više duša spusti u pakao, to je to. Znači, nemojte da, jednostavno prosto razmislite da li biste bili sa nekim za koga ste samo broj na papiru. Eto, na svoj način sam pokušao, recimo, da utičem na ljude, da malo porazmisle o tome i eto, za neke je imalo efekta. Tako da taj rat traje. Meni nije čudno. Pa da, evo, mnogo si lepo rekao, da, Bogu je zaista svaka duša bitna, dok đavo mrzi svaku dušu, a zapravo i na kraju krajeva mrzi samog sebe. Jer zna da ovu bitku ne može da dobije. Da, ali želi da upropasti što više ljudi, da povuče za sobom, i to je to, iz pakosti. Jel' tako? On je svjestan toga, ali eto, to je ono prosto što ima u našem narodu, postoji ta osobina, ako ne mogu ja, nećeš ni ti. To je ta filozofija. Znači, ako ja ne mogu da uradim nešto da uspem, nećeš ni ti, gledat ću da nekog drugog isto tako povučem za sobom, umjesto da ga poguram, da mu pomognem, ja ću da gledam da ga svalim sa sobom, pa ako propadamo svi, što samo ja. Otprilike ta filozofija. Eto, pokušavam da budem što koncizniji, što prostiji, onako srpski, pričamo narodskim jezikom. Prvo je i sama ljubomora krenula od Lucifera. On je bio ljubomora na Isusa, da. Da. A lepo kaže sveti vladika Nikolaj Velimirović, mi često u tekstovima nalazimo da je najveći greh i da je uzrok svega gordost. A zapravo je samoobmana, pa tek onda gordost. Iz nje se rađa gordost. Znači, on je samo obmanuo sebe da može da bude Bog, šta ja znam, i pogordio se. Odnosno, usudio se da uradi neke stvari. Tako da, to je vrlo jednostavno, ne znam kako bih rekao. Meni je iskreno žao i zato pokušavam, zato sam napisao taj roman i pisat ću i dalje i pokušavam i na stranici da to što recimo ja vidim po znacima navoda prenesem drugim ljudima. Eto, to je moj neki mali doprinos, neka mala svećica koju ja pokušavam da upalim, pa ako eto, gde uspe. Tako da eto. Pomenuo si prvo Niče, a posle si rekao da si hteo da probaš te istočnjačke religije i filozofije. Šta ti prvo, da kažemo, palo na pamet u tom trenutku i šta si prvo pokušao da radiš? Pa ne mogu da se sjetim šta je prvo, znam šta je prvo bilo, ali čitanje recimo Antoni de Melo, pa onda Ošo, jel? Znamo ko je Ošo i tako dalje, ja mu skidam kapu, vrlo izuzetan mozak, samo iskorišćen u pogrešne svrhe. I onda čitajući njih, meni su mnoge stvari tako lepo su to napisane, uvijene i tako dalje, i gledali su mi sasvim logično. I onda sam krenuo tim putem i krenulo je onda polako, naravno kako to ide, praktikovanje raznih meditativnih tehnika. Nikad se nisam upuštao do samog kraja u jogu i tako dalje. Sada je to već, nekada je bilo, kažu, 1200 vrsta, ako se ne varam, ako dobro pamtim, pa onda Patanđalijeve, one yoga sutre i tako dalje, kako bi pa on to sažeo na 5 nekih rađa yoga, hatha yoga i tako dalje, a sad imamo milijardu, viš kako se to širi kao neka pandemija i svako ima neku svoju verziju i mislim da je to
kako bih rekao, pomodarstvo ljudi. Ima jedna da se ne uvrede ljudi, ali ima, pa ja sam to radio na kraju, zašto bi se vređali i priznajem, majmun radi što majmun vidi. Eto, prosto rečeno, ljudi previše ne razmišljaju, plasiraš im nešto, oni odmah kao majmunčić, daj da vidim, i onda to tako ide. Izvini, još pogotovo ako se perfidno to reklamira u nekim filmovima. Neka dnevna rutina, lifestyle, idem u teretanu, praktikujem jogu, meditaciju, da, to je bukvalno svetska religija, nema priče. Pa da, upravo to. Tako da, ali uzela je maha, vrlo. Evo vidimo na mrežama, recimo, ja ne mogu da verujem koliko nekih stvari, meni je to postalo vrlo degutantno i žao mi je tih duša, posebno ovih ženskih. Nekad je bilo normalno u moje vreme da mi muški idemo i da vežbamo, da treniramo, žene da rade neke druge stvari, da budu žene. A ovo sad su svaka druga, vrate, bicepsi, tricepsi, kvadrici, vrate, da ne pričamo dalje sad, da idemo u neke detalje. Vrlo, da mi postaje nekako žao tih ljudi. Kako idu copy-paste i onda vidiš u stvari šta se krije iza toga i kako ih đavo vrti kako hoće. To je ono što sam rekao malo. Oni nemaju sa druge strane nešto s čim bi uporedili sve to, nemaju Boga u sebi. Znači, to je jedna tema koju ja stalno pričam, ljudi se ljute na mene. Mi, kao Srbi, pravoslavci, nismo pravoslavci. Šta hoću da kažem? Pravoslavac nije titula, da sad ja nasledim to, kao ono u nekim kraljevskim porodicama, nego je nešto što je izbor, tvoj izbor pre svega, način života, nešto što se postaje teškom borbom i trudom. Znaš, to ima kod mnogo muslimana, recimo, isti problem. Mi zapravo praktikujemo veru od praznika do praznika, vrlo onako, kako bih rekao, više obraćamo pažnju neke formalnosti. Nije to vera. Nije to vera. Pa više tradicionalizam neki, da. Tačno, i to je ono što sam rekao malo pre, samo obmanjivanje. Ako ja odem tamo, ispoštujem crveno slovo, odem u crkvu na veliki praznik, ne znam što sam otišao i gde sam otišao, šta ja tu radim, a onda kad izađem iz te crkve nastavljam da radim iste stvari koje sam radio i pre nego što sam ušao u tu crkvu, a čak dok sam bio u crkvi razmišljao sam o tim stvarima, razumeš? To je jednostavno samoobmana i ti ljudi nikome ne pomažu, najmanje sebi. Znači, to je meni žao. Ne pričam ja sad kako da kažem, da osuđujem bilo koga, nego kažem iz najbolje namere. Pokušavam ljudima da objasnim neke stvari, vera je u stvari ono što okretanje ka sebi. Menjanje sebe, pročišćavanje sebe i tek u tom pročišćavanju ti možeš da spoznaš Boga. Kad dođeš do nekog stadijuma da se očistiš toliko da se opereš, jel tako? Da spoznaš Boga. Da ključaš ta vrata, kaže Sveti Duh je tu u srcu, ali vrata srca su zaključana, mi ga ne puštamo iz te tamnice u kojoj ga držimo. Tako da ja to malo drugačije shvatam kao okretanje kao unutra. To pričaju i neki budisti tamo, neki, jel tako, neke filozofija, da kažemo nije ni religija, filozofija, ali razlika u tome što oni nemaju taj krajnji cilj se razlikuje od pravoslavlja. Znači pravoslavlje je isto okretanje, pa vidi zašto recimo mnogi veliki duhovnici, sveti oci i tako dalje su se povlačili negde u neke kelije, u neke isposnice sami, po nekim pustinjama i tako dalje. Upravo da bi se hvatali u koštac sa samima sobom. Znači, to je cela filozofija. I mislim da bi trebali čak i ljudi kojima je to posao da malo više obrate pažnju i na tu metafizičku stranu religije, a ne samo na formalizam i da non stop pričamo o tome šta je post, da li se treba pričestiti ili ne, i u kojim uslovima i tako dalje i tako dalje. Meni se desilo recimo da iz nekih razloga nisam mogao da postim pred vaskršnji post i pitao sam jednog sveštenika da li imam potrebu jaku da se pričestim, priziv, a on je onda meni rekao moraš da uradiš to i to. I onda sam se ja pitao šta li bi mi Hristos?
Da li bi mi rekao, beži mali tamo, nisi postio, nisi ovo, nisi ono, ili dođi, priđi. Razumeš? Tako da mislim da ima tu isto mnogo problema. Što se toga tiče, da jednostavno odbijaju ljude od svega toga, što je vrlo pogrešno, nažalost, ali eto, naše, kako da kažem, da svojim primjerom i molitvama probamo eto da pomognemo i sebi i drugim. Jeste, ali evo da te pitam, kada si malo prepomenuo žene i to njihovo interesovanje za New Age-om i sve to, mislim da odgovor leži u ovome, a ja mislim da ćeš se složiti, jer ja mislim da danas ljudi žele da budu bogovi. Ne žele da budu stvorenja, da služe jedni drugima, jer nam Hrist kaže ko želi da bude prvi, neka bude sluga. A danas ljudi vole da budu bogovi, da se oni za nešto pitaju, razumiješ, da imaju taj izraženi ego, ne znam, nija. Sad, što bi oni sad prihvatali neku drugu, da kažemo, tu filozofiju, da kažemo, služenja jedni drugima, pomaganja i ostalo. Taj ego i ta želja da zaista budu jedna vrsta bogova, ali da toga nisu ni svesni. Pa svakako jeste veliki problem. Najpre po njih, sami. Je li tako? Ali to je sad mnogo kompleksno pitanje i neko je sistematski godinama pokušavao da dovede do toga. Kako? Odvraćajući ljude upravo od vere, od Boga. I pripremao teren. Znamo, kroz komunizam, kroz tu Jugoslaviju, sve religije su trpele, a onda iz te neke, kako da kažem, po znacima navoda pauze, ponovo se kreću vero i onda tu nastaje radikalizam. Ajde sad da mi to sve povratimo. Sad dobro da ne idem sad u tu neku drugu temu, pitao si me da li je to problem i za muške i za žene, pa jeste veliki problem. Ali ti ljudi nisu, kako da kažem, nisu ni krivi toliko jer nema ko da ih uputi možda. I vrlo je teško, znaš, kad preskočiš jednu generaciju, kakav je to problem, zamisli koliko generacija je preskočeno. A to su neke stvari koje moraju u kontinuitetu da se rade, tako. Da, kroz porodicu, da. Tako da, upravo to, tako da mislim da smo mi i ta deca koja te mlade devojke, mladi momci, koji se ponašaju kako se ponašaju, pa nisu oni krivi. Znaš, oni su klinci. Znaš, da nas nije imao neko da upućuje na neke stvari, da vodi računa o nama, da nas uči, tako ko za kakvi bi mi bili, ništa mi bolji ne bi bili. I drugo, da smo imali ovoliko ovih đavoljih stvari ko što imaju oni danas, a nemaju ko da ih uputi, pa ko zna na šta bismo mi ispali, je li tako? Da, a mi kritikujemo njih, kakvi su oni, a u suštini, ko zna šta bi bilo sa nama isto. Upravo, vidi, to je ona priča gde recimo kažu, mislim da je baš pitanje prostitutke bilo, i sad kaže, vidiš tamo neku prostitutku na ulici, kaže, nemoj da joj sudiš, jer to ne znači, ako ti nisi kao ona, to ne znači da si ti bolji, odnosno bolja, nego Bog drži tvoje uzde malo čvršće od njenih. Zašto? Zato što on svakome daje po svojoj snazi i meri. Znači, on tačno zna mnogo bolje od nas šta je nama potrebno, koliko možemo da izdržimo i tako dalje i tako dalje. Nemoj da misliš da si bolji od nekog drugog ako ti ne grešiš, jer Bog drži, jer to je postoji neko duhovno pravilo, nepisano, da sve ono što si osudio i što si govorio da ti nikad ne bi uradio, sve ti se dogodi. Neverovatno. To je recimo u mom primjeru bio. Masa stvari. Znaš, i onda, eto, potvrda. Znaš, vera ti je nešto što kad ti kreneš tim putem, polako počinje svetlost da se pali. I onda jasnije vidiš neke stvari oko sebe. Znaš, kaže, poverovat ću ako vidim. Znaš tu rečenicu, mislim da je svi ponavljaju. Tako da, poveruj pa ćeš vidjeti, to je to. I onda kako sam krenuo tim nekim putem, onda vidim sve više, vidim gde sam ja grešio, vidim o čemu se tu radi, potvrđuju se mnoge priče, što je najvažnije iz Svetog pisma, iz Evanđelja u svakodnevnom životu. Što je neverovatna stvar. Mnogo ti hvala na tom primjeru, zato što sam i ja pročitao sličan tekst, slična rečenica, mislim da je to Gavrilo Gruzijski rekao. Da,
Zato što, Moguće. da, neki ljudi Moguće, da. zaista mogu neke grehove više da podnesu od nekih drugih ljudi. A taj čovjek koji ne može te grehove da nosi, on osuđuje, dao si primjer te prostitutke i to, a zapravo ne A zna... mislim da je takav primjer baš bio konkretno. Ali zapravo on ne kapira u kom je i on problemu, da. Uopšte ne treba... Upravo. Da, on bi bio još gori od nje. Apsolutno, verovatno, znaš, tako da to što mi ne radimo neke stvari ne znači da smo bolji od nekog drugog, jer nemojmo da se igramo, pa da Bog kaže, ajde sad da vidiš ti, pa te uvede u neku situaciju, to je ono, nemoj da ideš na mesta ako nisi siguran da si toliko na neka mesta ili sa nekim ljudima ili da radiš neke stvari ako nisi siguran da si toliko duhovno jak i da si, ne znam, moralno ovako i onako, jer vrlo lako se čovjek oklizne. Znači, tako da treba biti obazriv sa tim stvarima. Ali evo kad pogledamo generacijski i kroz svet, nekako ljudi vole da sude jedni drugima, zato imamo primjeri tih svih civilizacija koje su bile ranije, ne znam, Rimska imperija, pa ovo novije vreme, komunizam, to su ljudi sudili jedni drugima. Pa dobro, jesu, ali ja kad kažem suditi, mislim na nešto drugo. Znaš šta je tu, kaže jedan vrlo iskusan duhovnik sa Svete Gore, starac Nikon, ne znam, nije toliko poznat, ja sam imao sreću pa sam naleteo, hvala Bogu, na neke njegove besede i tako dalje, i on kaže, pazi, mnogi ljudi ukazuju, da tako kažem, da ne kažem odmah sude, na tuđe greške, misleći da to radi iz ljubavi, iz najbolje namere. Želeći, po znacima navoda, da ih poprave, da im pomogu. Ne shvataju da bolestan ne može da leči bolesnog, tako? Znači ti moraš sebe da lečiš, da popravljaš, da bi svojim primjerom mogao da izlečiš i nekog drugog. Ali to je đavolja zamka, kaže, đavo se javlja uvek pod maskom ljubavi. Jer tako, prošlo je vreme, kaže, kad se on javljao sa rogovima i sa repom, on sad dolazi vrlo onako, malo pre si ti lepo rekao, to perfidno, suptilno, fino izgleda, muško, žensko, znamo da može da se provrati u sve i svašta. I onda priča ljudima razne stvari, kaj idi pomozi onom tamo, znaš, vidiš kako se muči, i on u stvari odvraća pažnju sa tvojeg problema. Znači, on tebi govori da ti pomažeš drugim ljudima i odvlači pažnju sa tvojih problema koje ti lično imaš i samim tim ti ne pomažeš ni sebi, a ni tom drugom. Vidiš, recimo, kakva je tu igra. Ne znam da li sam lepo to pojasnio, mislim da je razumljivo. Znači, ne pomaže nikome i onda jedan po jedan tako padamo i ređamo se, jel? Tamo gde ne treba. Vidiš? Kaže, ćuti, čisti svoj ormar, znači sebe, a onaj ko bude hteo, kome se to dopadne što ti radiš, on će ti prići i pitaći te. To recimo imamo, kako kažu recimo i muslimani, ja volim da poredim te neke stvari, lep ahlak, lepo ponašanje, moral i to, kaže, nemojte, a neki ozbiljni njihovi učenjaci, ajde sad neću da imenujem tu i da pričamo, idemo u tom pravcu, ali evo, ja volim i njih. Znaš, ja nemam problem, evo reći ću ti jednu stvar. Prvo da završim ovo, oni govore isto tako, znači svoj primjer. Neka vidi svet kakvi su muslimani, da se lepo ponašaju, da poštuju svoju veru, da poštuju svoju ženu, svoju porodicu, da su morali, da kad daju reč, drže reč i tako dalje i tako dalje. Znači sve one neke vrednosti koje bi trebao čovjek da ima. Kažu, vidi ovi muslimani kako su dobri, ili ajde, hrišćani, a hoću ja da budem takav. Razumeš? Tako da to je put svojim primjerom. Sve ostalo je, Sveti Serafim Sarovski kaže, smiri si, 1000 njih oko tebe će se smiriti. Tako? To je to. Ali mi smo slabi u veri, malo verni smo, ili smo neverujući, ili smo, što je najgore, ne mogu da kažem da su ljudi neverujući ovdje kod nas, nego su neznabošci. Mi zapravo ni ne znamo kome se molimo, ko je taj naš Bog, ko je Hristos. Da, nisu ga ni upoznali. Ne znamo. Upravo to. I onda samim tim ti ne možeš, ti da bi zavoleo nekoga ili nešto, ti pre svega moraš to da upoznaš, da razumeš, pa onda da zavoliš, je tako? Ili ne. Zavisi. Ako možeš da uporediš,
Znači, kako si se osjećao, na primjer, kada si meditirao, kada si upražnjavao jogu, a kako si se osjećao kada si postao hrišćanin? Koje su to razlike? Evo, reći ću ti, to je lepo pitanje, malo pre mi je palo na pamet kad si pomenuo to. Pa znaš kako, sticao sam recimo neki prividni lažni mir. To je više bih rekao relaksacija. Znaš, taj neki mir koji sam sticao recimo meditirajući je vrlo brzo nestajao nečijim bezobrazlukom. Da li me razumiješ? Ili, eto, recimo bezobrazlukom. I onda bi ja gubio taj mir vrlo brzo. Tako da to suštinski meni nije pomoglo da ja rešim neke probleme koje sam imao sam sa sobom i koje imam, tako i dalje. I koje treba rešavati u budući. Kako je govorio Vladeta Jerotić, kaže, ne postoji savršen hrišćan. Hrišćani su savršavali samo do kraja života. Tako i ja, naravno, i svi mi. Znači, to sam shvatio tek kada sam, koliko je to lažno, shvatio sam u stvari kad sam ušao u crkvu. I kad sam počeo da se menjam, kad sam shvatio u stvari šta stoji i odakle izviru i ta ljutnja i taj bes koji se budi u meni u nekim situacijama, tako, i razna druga osjećanja, negativna da kažem, shvatio sam uzrok. Šta je uzrok svemu tome? O tome recimo piše u romanu dosta, znaš, tako da tek kad shvatiš, to je ono što kažem malo pre, kad razumeš problem, pre svega kad shvatiš da imaš problem, i kad ga razumeš, onda možda počneš i da ga lečiš. Ja sam kroz pravoslavlje shvatio da imam problem, hvala Bogu, razumeo i pokušavam da ga rešim. Evo, ukratko u jednoj rečenici ću ti reći, kako da znaš da li uspevaš u nečemu, kaže, ista situacija, drugačija reakcija. Znači, ja se nalazim sad u istim, nije se tu nešto mnogo što se tiče spoljnih nekih okolnosti promenilo, ali ja sasvim drugačije reagujem. U odnosu na taj period kad sam se ja bavio tim meditacijama i sticao neki lažni prividni mir. Eto, to je pokazatelj da si napredao. Da, znači to je više, na primjer, kada si meditirao, desi se neka nepredviđena okolnost, situacija, ti reaguješ burno, ali kao navodno imaš neki mir, je li tako? A kada si u pravoslavlju, ista situacija, nema tog besa i ima nekog više razumskog ponašanja, je li tako? Upravo to. I onda na taj način ne treba ti veća potvrda. Po mom mišljenju, da šta je lekovitije i bolje. Tako, to je moje viđenje stvari. Druga stvar, imamo, ajde kad smo se dotakli tih meditacija i tako dalje, imamo mnogo priučenih tih učitelja meditacije i tako dalje, koji ne shvataju suštinski šta je to i onda vrlo su opasne stvari koje mogu koje utiču na čoveka i na čovekovo telo i organizam i um i dušu i tako dalje. To nije tek tako, sješću ja malo da izmeditiram, da gledamo jednu tačku ili nešto, ne, to su vrlo ozbiljne stvari koje mogu da izazovu ozbiljne i zdravstvene probleme, i mentalne, i duhovne, i tako dalje. Znači, ne treba ljudi da se igraju sa tim stvarima. Drugo, u meditacijama se često javljaju, jer mozak je lukav, zato i đavo deluje kroz misli, pomisli, kroz emocije, i tako dalje. I vrlo lako nas zavede. Dešavale su mi se, recimo, razne neke lepe slike u tim meditacijama i tako dalje, i ti ostaješ tu, jer ti je lepi osjećaj, ti se zaustavljaš tu, i onda je teško vratiti se iz svega toga. Znaš, ne preporučujem nikome da se bavi previše tim stvarima. Izvini, jesu to neke vizije bile u nekom smislu, ne znam, neke lepe planete, neka harmonija u prirodi ili tako nešto? Pa između ostalog, ajde, neka bude i to, i priroda, i harmonija, nekad nije imalo ni oblik, ali su bile razne tu neke boje, pa su se preplitale razne slike u glavi, kao da si na nekim psihoaktivnim supstancama. Nisam ih koristio, da se razumemo, ali gledao sam, slušao sam ljude, znači tu se svašta događalo, nekad nema
jasnu formu, ali je vrlo primamljivo, lepe osjećaje ti budi, lepe boje, tako dalje i tako dalje. Pa izvini, Ljudi ne shvataju pričao je jedan lik koji je bio na onoj ayahuasci, pričao je da je ono bio u nekom svetu i da je pričao sa nekim reptilom. Pa dobro, slušao sam ja to. Ja mu iskreno verujem da je on tu stvarno i video nešto u tu. Evo reći ću ti jednu stvar. Ta ayahuasca je malo bez neznanja ljudi verovatno pogrešno shvaćena, jer ona sama po sebi, kad je čovjek uzme, ne može da deluje, zato što u organizmu postoje neki, kako bih rekao, ajde, ja onako laički, odbrambeni mehanizmi koji je blokiraju i nema efekta. Ona se, to znaju oni šamani tamo koji se bave tim stvarima, ali tako, oni znaju da uz ayahuasku ide još jedna biljka koja blokira te odbrambene mehanizme i tek onda počinje stvar, znači nije to tek tako uzmeš sam, ono, i tako, vidiš, dokle to ide, kako se to priča, ali to sam slušao, baš skoro je bilo mi je zanimljivo, zato što sam mnogo puta čuo za to i za te razne vizije, kako lete sa flamingosima i ne znam šta rade, jer vide sve od postanka sveta, kao pa nadalje, tako te neke priče, bilo mi je zanimljivo da poslušam nekog doktora, čoveka koji je proučavao te stvari, ne znam koliko godina i tako dalje, ima dosta i knjiga o tome, tako da eto vidiš, ti šamani su opasni, vidiš šta sve znaju. Opasno. A koliko si bio, izvini, koliko si bio u meditaciji? U kom smislu? Pa mislim koliko godina, da li to trajalo kratko ili duže malo? Pa nije, pa sad relativna stvar, ali nekoliko godina. Ajde neka bude 2, 3, 4, sad već ne znam, ne mogu sa sigurnošću tačno da ti kažem, ali opet nije ni malo. Ajde, ti si bio par godina, izašao si iz toga, shvatio si stvari, ali kako funkcioniše da nekog gurua koji je jak, đavo drži toliko dugo, lupam tipa 20-30 godina, da on predaje ljudima, uči ih o tim stvarima i ostalo? Znaš kako? Mnogi ljudi, kažu, su prodali dušu đavo. I kad potpišeš tamo ugovor, po znacima navoda, ti si mu otvorio vrata. Kažu da se tim ljudima koji su sklopili, da tako kažemo, pakt sa njim, kažu da u njih se uglavnom useljava neki od tih demona ili više njih i tako dalje i oni više ne rasuđuju kao ljudi, nema u njima ništa ljudsko i čovečije, nego njima vladaju demoni. Zato to traje tako dugo. To je neko objašnjenje. Znači oni su potpisali i to je to. Razumiješ? Tako kažu neki iskusni ljudi od mene. I neki veliki duhovnici. A ovi ljudi što su zabludneli da nisu potpisali pakt sa đavolom, a opet, da kažemo, promovišu njegov sistem vrednosti? Pa imamo mnogo primjera. Pa evo recimo, ajde, oni nisu bili toliko, pa možda i jesu zapravo, kad su neke stvari radili, mnogi apostoli, je tako? Znamo šta su radili. Ko su bili pre nego što su krenuli ka Hristu. I cijela ta priča oko njih, pa i oko onog razmjenika nije slučajno navedena tamo i ništa tu nije slučajno. Pa su postali, kako da kažem, ozbiljni autoriteti crkve. Je tako? Sveta Marija Egipćanka primjera radi, je tako? I ona znamo ko je bila i kakva je bila i to je upravo zanimljivo. Naš narod ima jednu strašnu osobinu. Da ako vidi nekog da ide u crkvu, primjera, ili da pokušava da se promeni na bolje, oni kažu, gde si ti došao? Do juče si radio to i to, šta ćeš ti ovdje? Ajde, kaže, nemoj da se poliraš. Umesto da mi obodrimo takvog čoveka, da mu kažemo svaka čast. Upravo to nam govori Sveto pismo kroz mnoštvo primjera. Mnogo svetitelja je bilo na nekoj drugoj strani, dok po Božjoj milosti i dopuštenju i promislu, kako god hoćeš nazovi, oni nije se dogodilo nešto u njihovim životima da se oni preobrati. Jer Isus priziva svakoga, on pruža ka nama ruke do samog kraja. Samo što mi to ne vidimo, nećemo da vidimo i tako dalje, tako dalje. Znači, ta priča, da li je neko bio ovde ili onde, koliko dugo je bio, nije važna. Ako on u nekom trenutku svog života
to je čudo Božje, ja bih to nazvao tako. Preobrati čoveka i prizove ga sebi. Eto, imamo Svetu Mariju Egipćanu, gde znamo kako je išla priča, recimo oko nje, znamo oko apostola, tako da i mnogi veliki... Sve su to bili obični ljudi, znači nisu bili na nikakvim Obični, da, velikim funkcijama, da su, ne znam, bili uticajni u društvu. Ne, ali zapravo i to je jako interesantno. Zašto Isus... Među tim uticajnima je bilo dosta ljudi koji su se preobratili. Eto, tako da ni taj stalež nije bitan. Isto interesantno, vidiš kako je Bog funkcionisao u tom kontekstu. Znači, on je više išao ka običnim ljudima, nije išao ka vrhu, ne znam, Sinedriona, sistemu, ti sistemskim ljudima. Znači, nešto sa njima nije u redu, generalno u tom sistemu, tim intelektualcima i to. Pa oni su se predali umu. A bez srca, kako kaže patrijarh Pavle, je zloće. Je tako? Znači, moramo da vodimo računa i jednom i o drugom. Da negujemo i i srce. Kaže, budite mudri kao zmije, to je taj deo, umni, a bezazleni kao golubovi, ja to tumačim, imajte neko dobro srce. I onda kad se spoje ta dva, onda je to. Ako samo slušamo srce, onda ispadamo glupi i stradamo, možda nekad i nepotrebno, Hristos nije rekao nigde ne treba uzalud stradati, tako. A sa druge strane, ako samo koristimo a srce nam je hladno, onda smo zli. Tako da balans, evo viš, balans u svemu tome je isto vrlo važan. Jeste, ali da, izvini, ali koliko je zapravo teško što si malo pre rekao, na primjer, kada eto, neka žena ili muškarac koji su radili loše stvari u životu, a i svako od nas je radio neke loše stvari, sad uđe u crkvu i sad ga ljudi pljuju, pa šta ćeš ti tamo i šta si ti radila, šta si ti radio i ostalo. Umjesto da ljudima daju podršku, da im daju neki lep savjet, oni kao da imaju želju da ih još više uguraju u blato. To je ono što sam ti rekao malo pre na početku, ja mislim da su mnogi ljudi u crkvi, a ne znam zbog čega su tamo. Znači ti ako ideš u crkvu ti treba da prihvatiš tog tvog brata ili sestru koji je bio ovakav ili onakav, nebitno, koji je došao da se leči, koji je došao da traži pomoć. Ima jedna lepa priča recimo o tome, o nekoj, opet mislim da je devojka u pitanju bila, došla je u crkvu onako neadekvatno odjevena, verovatno iz neznanja, je tako, prvi put ide ili. A onda je neka starija gospođa u crkvi skočila na nju i vrlo onako neprijatna bila i oštra i kako si došla i ne dolazi se tako u crkvu i tako dalje, te nije sramoti i tako dalje, i izbacila je napolje. Devojka je otišla onako sablažnjena, prepadnuta, uplašena, otišla je crkve, nikad se više nije pojavila, onda je ta starija gospođa u snu je se javila Bogorodica i rekla joj, meni je trebalo 20 godina da ja ovu devojku privolim sebi, privučem sebi Hristu, je tako? A tebi, kaže, trebao minut da je isteraš napolje. Razumeš? Znači, trebalo je 20 godina da ona prođe sve ono što je morala da prođe da bi se vratila Bogu, da bi došla tu da se poleči i spašava. A vidiš, nekom gordom tamo, da kažeš verniku, po znacima navoda, trebalo samo minut da sve to upropasti. Vrlo ozbiljna priča. Nemojmo da preuzimamo mi te stvari, ne gledaš. Mislim, ja slušam razne ljude i strašno trudim se da suzbijem te osjećaje kad odem u crkvu, da ne treba gledati ni levo ni desno. Gledaš u ikonu, gledaš u pod, ne gledaš oko sebe šta ko radi. Ali me strašno nekako ljutilo ranije kad čujem da ljudi pričaju u crkvi, da dolaze kako dolaze, onda sam vremenom prestao da se bavim tim nekim stvarima, jer opet kažem ko sam ja da njima bilo šta kažem i da pričam, tako da kažem gledati svoj put i svojim primjerom pokazati ljudima kako i šta treba. I to sam imao prilike mnogo puta u životu da iskusim. Samo što mi hoćemo odmah insta da dobijemo potvrdu za neke stvari
to radi đavo, on ti da odmah uverenje, diplomu, zahvalnicu, odmah vidiš sve, to je odmah super, jel? Krenulo mi u životu, a sa druge strane ide malo drugačije, malo sporije, pa se onda nešto što si uradio pre ne znam koliko dobro i bogougodno projavi, odnosno rezultat se pokaže tek posle tamo nekog vremena. Neke stvari možda ćemo tek da vidimo kad odemo gore, tako? Tako da ja čak mislim da sam i na nekim drugim pa inače u životu to pričam ljudima, gledaj svoja posla. Niko tebe neće pitati šta je radio ovaj ili onaj, nego ćeš ti biti pitan šta si ti radio. Je li tako? Tu neće biti ni advokata, ni zastupnika, ni bilo koga, sam svoju knjigu imaš svoja dela i to ti je to. Znači neće imati ko ti pomogne, niti će značiti nešto ako kažeš čekaj, a to mnogi ljudi rade, to mi isto sablažnjava i mnogo mi je žao zbog toga, što mnogo ljudi oko mene i u našem narodu, ja se ograničavam, znači u našu sredinu ne interesuju me ni Nemci, ni Arapi, ni ne znam ko tamo sada, ili Kinezi, oni imaju svoje pa nekade kako hoće, ali ja se nekako ograničavam na ovo naše i strašno me brine i bude mi strašno žao kad vidim šta ljudi kažu kolika je to zabluda, kažu čekaj bre, pa ja nisam toliko loš. Vidi šta je uradio onaj tamo moj komšija ili nije. To si i ti imao prilike, sigurno milion puta da čuješ. I onda sam se trudio da pokušavao da objasnim ljudima kako to otprilike, znači gledaj svoja posla. Sad vrlo je teško to, kako da ti kažem, zamislite ljudi. Treba videti to, osetiti, o tome se radi. Pa treba razumeti ljudsku psihologiju, na primjer, zašto ljudi vole da gledaju reality programe, zato što se teše kakvi su oni učesnici u tome, znaš, uvek kaže ja sam bolji od njih, znaš. Između ostalog, da. Da, pa pogledaj šta rade ovi, da, znaš. Ja sam dobar kakvi su ovi. To je ono što si ti rekao malo pre. Upravo to. I to je tuga, umjesto gleda sebe, razumeš, mislim, svi sutra dolazimo Bogu na istinu, sami, mislim, kao jedinke imamo potpunu odgovornost za sve što radimo u životu. I odgovaramo samo Bogu, svako od nas. Apsolutno. Velika je stvar da čovek pre svega shvati da ima problem. Velika je stvar. Da bi mogao da ga leči. Jer ako čovjek ne shvata da nema problem, on ne može ni da ga leči. Tako. To je ono što kažu mnogi ljudi, nisam ja grešan. I onda nabraju neke krupne grehe koje nisu počinili u smislu ubistva, ovoga ili onoga, šta ja znam, a ne shvataju, recimo, to je ono što sam rekao malo pre, neznaboštvo, u stvari, više vlada kod nas nego neverstvo, ajde da kažem. Mi verujemo na neki svoj način, ali je neznaboštvo. Koliko ljudi, znaš, recimo da kažu ja verujem, ja sam pravoslavan, ja imam mišana, sam ceo, sa onim krstačama, sa onim, evo, sjetio sam sjede priče, ispričat ću ti, pa onda, ne znam, majice, pa ovo, pa ono, znaš, to je sve površno, to je sve plitko, to je sve površno, neće to nas, kad mi odemo gore, Hristos da kaže, čekaj, vidim šta ti imaš tu, ili imaš krst, ili si nosio tu i tu majicu, neće, on će gledati tvoju dušu, tvoje srce, to je problem, sad, to je neznavoštvo koje vlada među nama i zato mnogi ljudi kažu, ja nisam grešan, a šta ćemo sa tvojim mislima? Šta ćemo sa tvojim emocijama, sa tvojim rečima, tako? Šta ćemo sa tim stvarima? Ko je malo upućeno to zna kakve, evo recimo ljubomora, kažu ljubomora je ravna ubistvu. Pazi, ljubomora, kažu to je normalno, to je u redu, to je zavist, ljubomora, nema. Ko sad, eto, bude gledao to pa se prepozna, nemoj da se ljuti na mene. Jer nisam to ja izmislio, ali neka se zapita, neka kaže, čekaj, stani, ima li tu smisla, ima li logike, pa nek potraži malo tamo, nek pročita. Zašto je to tako? Zato što ti nekoga zavidiš, kad si ljubomoran, ti ga na neki način i mrziš, jel? Nemoj da dozvoliš da popusti uzdu pa da napraviš nešto mnogo gore. Da li se razumemo? Imamo mnogo ljubomornih muževa, žena, ovog onoga, pa znaš kako je završi ubistvom, samoubistvom, daleko bili i tako dalje. Eto vidiš, a krenulo je samo od bezazlene ljubomore. Da li se razume? Znači, svi mi imamo te neke
priče, ja uvijek govorim iz ličnog iskustva, ništa ja nisam bolje od bilo koga drugog. Ali samo je to ljudi neka za trenutak zaustave to kad krene šta priča, znaš, šta on meni priča. Stani, zaustavi tu zmiju koja ti stoji tu, zaustavi se, jer ona hoće da iskoči sad ujede mene, da ujede Janka, Marka, razumiješ? Stani i zaustavi, ona će da umre, tu ugušit će se i onda ćeš ti smiri se. I onda mi nemamo tu, nemamo strpljenja, nemamo tolerancije, ne želimo da čujemo drugo mišljenje. Taman posle da nam neko kaže nešto na naš račun, to je strašno. Šta onaj pop zna tamo? On je došao tu da jede slaninu i da uzme lovu i zdravo, tako? Šta zna onaj pop, pusti ti popa, šta? Kažu, popa uvek slušaj šta priča, ali nemoj da gledaš šta radi. Si me razumeo? Znači, pop ti uvek priča ono kako treba, a pusti ti šta on radi i on će da odgovara za svoje, jel tako? Neđeš ti, tako da on ima ovlašćenja, da tako kažem, od samog vladike, jel tako, Hrista za neke stvari, pusti ti šta on radi, ali ga slušaj. A pazi ovu stvar, znači koliko ljudi nisu svesni koliko su zapravo te misli opasne. Pa pazi, koliko je ljudi kroz misao ubio čoveka, koliko je učinio preljuba kroz te misli, koliko je mržnje izneo kroz te misli za bilo koga. Znači koliko je spletki uradio preko tih misli. Pa i sam kaže, znači ako i pomisliš na drugu ženu, napravio si preljubu u srcu svom, znači sve to ima jednu dublju mnogo dimenziju u svom to, a ljudi su toliko površni da oni to uopšte ne shvataju. Pa to je ono što sam ti rekao, evo ako imamo još par minuta vremena, ne znam, to je ono što sam ti rekao malo pre, samo ja izbjegavam i ne volim puno citiram neke stvari, čak ne radim ni to na profilu, ja pričam svojim rečima iz nekog svog iskustva, imate knjigu pa čitajte. Neću ja previše da pametujem i da citiram i da pričam priče. Ali to je ono što sam ti rekao malo pre, recimo primjer ljubomore. Bezazlena je. Nije. Ona ako počneš da je neguješ. I mnoge stvari, kažu, koje mi pomislimo, je razlika između misli i pomisli. To znamo, je tako. Sad to je mnogo kompleksna tema, sad to neki drugi put kad se budemo družili, pa možemo, samo to da pričamo o tome da obrađam. Ali upravo ono što se javi u umu, i to sam negdje, mislim, u knjizi pominjao, silazi u srce. Ako ti je srce dobro, ono će da vrati sasvim drugačiji signal u umu. Samim tim bit će drugačija reakcija. Ako je obrnuto, onda će da bude svašta. Pazi, jer mi čak ne znamo ni šta nosimo u svom srcu, što je jako bitno. Ljudi verovatno koji, opet kažem, nisu upućeni neki stvarečima, kako ne znaš, šta ko zna bolje od mene, ne znam. To je ono što kažu, Bog najbolje zna šta je dobro za nas. Mi ne znamo, jer to srce naše, inače on su nas milion puta doveli, odnosno želeli nešto, Bog nam je to dao, pa se završilo vrlo nepovoljno po nas. Vidiš kako je to varljivo. Želim nešto svim srcem da uspem, ili želim da budem s nekim dečkom ili devojkom, ili da odem ovdje ili onda to završi kako završi i onda se hvataš za glavu. Eto vidiš, ne zna čovjek gde mu je dobro. Bog zna i zato treba da se i molimo. Da negujemo molitvu i za svaki problem koji imamo, čak i molitvu da nam Bog očisti srca i i tako dalje. I da on upravlja nama jer on mnogo bolje zna od nas samih. Eto, to je ovako, ja sam pokušavao, možda sad zvuči malo konfuzno, ali sam pokušavao što konciznije da kažem neke stvari, pa nadam se da su me ljudi razumeli. Evo iskreno kažem, ja sam te savršeno razumeo, a ubeđen sam u to i da će gledalci da te razumeju. Svako na svoj način, siguran sam. Pa u svakom slučaju da, nadam se, a ukoliko me nisu baš najbolje razumeli, onda neka uzmu knjigu, tu piše sve lepo, onako detaljno. Jeste, pa će onda biti mnogo, šalim se, ali da, eto, to je to. Da, Đorđe, mnogo me zanima i cela ta tvoja, da kažemo, sfera interesovanja o islamu. Kada je to zapravo krenulo i iz kojih razloga je to bilo? Pa kažem ti, ja sam, evo, ajde ukratko, vrlo rano kao klinac išao kroz školu i tako dalje, išao poklinička putovanja ovde, onda je više zbog druženja, nego zbog same, jel tako, kao i svi klinci, znao po nešto, osnovno,
I nekako neki bunt koji je u meni postojao od malih nogu i kažem neke nelogičnosti su me terale da ja ne budem ono što mi svi kažu da ja moram da budem. A to je, rođen sam ovde na ovim prostorima, moji svi su pravoslavni, pa onda moram i ja, je tako? A ja sam uvijek imao taj neki bunt i prkos, odnosno, možda nije ni bunt, možda je to više neka znatiželja. Ja više volim da se ja uverim lično, jer ovi prostori, evo naši ovde, Balkan i sve, to je vrlo onako pipavo, je tako? Bure baruta, stalno tu nešto pulsira, i onda neko kaže, onaj tamo musliman je ovakav, onaj Hrvat je onakav, ovo, čekaj, polako. Možda tebi jeste, ali ja hoću da vidim kakav je prema meni, hoću ja da se uverim šta je to. I onda sam između ostalog, i to je jedan od razloga zbog čega sam ja počeo, ajde da vidim šta je taj islam. I onda sam čitao i dopao mi se, vrlo mudrih tu stvari ima, poučnih, da se razumemo, vrlo lepih. Sad, ovo je jedna rečenica koja mi se danima mota po glavi. I moram, evo, kod tebe ekskluzivno. Za sve važi, i za jedne, i za druge, i za treće, i za pete. Kada bi svi muslimani bili muslimani, a evo objasnit ću šta to znači, bili ono što znači Allahu pokorni, šta znači musliman, i poštovali sve ono što pišu, onih 5 stubova islama, pa se ponašali tamo kako se piše da treba da se ponaša i tako dalje. A onda isto tako sa druge strane, mi pravoslavni, kada bismo isto tako upoznali svog i poštovali ono što on nama nalaže, ja verujem da nikad nijedan sukob među nama ne bi bio. Sukobi nastaju iz više razloga, uglavnom je to političke neke prirode, đavolje, iz interesa i tako dalje, a narod koji ne zna, vrlo lako bio izmanipulisan. Čovjek koji ne zna, vrlo lako ga izmanipuliše. Tako mislim da su mnogi ljudi iz neznanja pod tom nekom zastavom vere, ne znam čega, radili razna zlodela upravo iz neznanja, jer su izmanipulisani. Znači, uzmite ljudi, i jedni, i drugi, treći. Učite, čitajte, ni jedna religija, ni taj islam ne poziva na neke zlodela, na ubistva, na mržnju, na netrpeljivost, na vrlo lepo. Kažu oni tamo sad raznih predrasuda ima i o njima, i o njihovim ženama, tako to smo slušali, oni ne poštuju žene, to je totalna glupost, ljudi, nemojte da vam ljudi pričaju gluposti, da oni ne poštuju ovo ili ono, ne, ali samo je poenta da svaki musliman, odnosno koji se deklariše kao musliman, stvarno bude musliman, da klanja 5 puta dnevno, 5 vakat namaza, kako kažu, tako, da udeljuje, ne znam, zekijat, da posti, i tako dalje, i da mi sa druge strane isto radimo neke stvari, da ne budemo, kako bi rekao Patrijah Pavle, samo ono nominalnih hrišćana od praznika do praznika, nego da stvarno radimo na sebi, da spoznamo tog Boga našeg, koji, kako god ga zvali, ja sad ne bi ulazio u neke dublje teme, u smislu jeresi ovoga, onoga, nije to na meni da pričam, ali vjerujem, kad bi jedni i drugi se pridržavali onoga što pišu u tim svetim knjigama, nikad sukoba ne bi bilo. Nikad sukoba ne bi bilo. Ima, evo recimo, kažu džihad. Kažu, najveći džihad je borba sa samim sobom. Jer džihad znači borba. Znači, borba sa samim sobom, to je najveći džihad. Znamo šta je, to je zloupotrebljeno, kao što se mnoge stvari zloupotrebljavaju i sa naše strane i sa ove druge. Kažem, borba rečima, delima, pa tek onda mačem. Znači, u krajnjoj nekoj varijanti. Znači, nemojmo da pričamo mi sad ovi ne valjaju, da nas truju kakvi ljudi koji imaju razne interese, ali tako, da nas da se ratujemo, da se svađamo, da se kutiramo, nego ima mnogo lepše stvari. Slažem se, a ovaj rat 90. godina koji je bio, on je baš bio, da kažemo, rat kada su ljudi izlazili iz tog komunizma i onda je krenulo ludilo to na Balkanu, bezglavljeni ljudi, laki za manipulaciju, politika, onda interesi umešali se i onda je tu ispao haos, a ispostavilo se kao na kraju da je to zapravo kao bio rat religijske prirode, a nije bio. Nije, to je upravo đavolja stvar i smicalica, manipulacija, da se ljudi kriju iza toga, jer znaju da ljudi
kad im pomeneš Boga, religiju, ovo ili ono, je tako više kako na emociju neku idu, znaju da će ljudi da se bune i da neće da tek tako puste te neke stvari i onda eto, to je jedno sredstvo, nama diraju, ne znam, našeg Boga, idemo sa svi pa da izginemo, tako. Mislim, to su gluposti, ali kažem, pomenuli smo na početku, recimo, razgovora tu priču, zato sam i rekao, imao sam to na pameti, ali nisam htio da pominjem te neke ratove i to, upravo sistematski su uništavali sve to, razne religije, sećaš se, pomenuli smo na početku, da bi doveli do svega ovoga rasparčavanja i tako dalje. Ja sam skoro napisao negdje zašto nas svijet mrzi, nas Srbe. Zato što su mnogo više svesni naših mogućnosti. Ne daj Bože da se Srbi slože, znaš kako kaže. Jer našeg znanja, našeg Boga, naših sposobnosti, naše sloge, toga se oni bore. I gledaju na sve moguće načine da to upropaste, da bi mogli da nas unište. Jer ako bi se mi, evo kaže Sveti Vladika Nikolaj, pa za kraj možda, mislim da polako vreme ističe, daj Bože da se Srbi slože, umnože i obože. I ne može nam niko ništa. Oni su toga svesni i to hoće da upropaste, a mi eto, posle svih tih godina komunizma i svega ostalog, nismo svesni svojih kvaliteta i svega. To ne znači da mi treba se gordimo na drugim ljudima i tako dalje, nikako. Samo da iskoristimo, bit će svima lepše. Mnogo dobra poruka. Evo za kraj, baš bih volio i da i ti kažeš neko mišljenje o tome kako pomoći ovim mladim ljudima pod svim ovim iskušenjima ove današnjice, kocka, pornografija, alkoholizam, vidimo da je sve u nevjerovatnom porastu, razvodi brakova su bukvalno na svakom ćošku. Šta radi po svemu tome? Eto, mislim... A vidi, znaš kako, ne bih sad da budem pesimista ili nešto, pokušat ću budem realan, vrlo teško. Vrlo teško. Rekao ti malo pre da propustiti jednu generaciju, to je strašno. Propustiti 15, 20, 30 generacija, to je već šteta koja vrlo teško može da se popravi. Nažalost, trebali bi, kažem, mnogi, evo vidimo, to je upravo ono što pričamo, školstvo. Uništi jedan narod, upropasti mu školstvo, obrazovanje i napravio njih neke, ajde da ne koristim neke ružne reči sad ovdje izraze, vrlo lako ćeš njima manipulisati i tako dalje. Školstvo su nam upropastili, koliko ja čujem ovo od ljudi, šta se tu sve događa, nije ni to slučajno. Pa mislim da je to osnov, porodice su isto tako, evo recimo postoje pisma, ne znam, Rothschildovih ili nekih tamo koje su presreli, našli negde, pa je neko od tih, da li Rothschildovi ili te neke porodice, jel, ja ih mešam. Ima i ona druga... Rockefeller, da. Rockefeller, bravo. Gde kažu, prva stavka, kaže, uspeli smo da uništimo najvažniju stvar na svetu. Šta je to? Porodica. Jer iz porodice sve kreće, to je ćelija svakog društva. Rekao smo malo pre, to je ono što da nas nisu učili neke stvari, hvala Bogu, naši roditelji i ove starije, ko zna kakvi bi mi bili. Je li tako? A evo vidimo recimo posljednjih ne znam koliko generacija, kakve su te generacije bile, pa onda nije čudo što su i deca takva, pa onda njihova deca kakve će biti i tako dalje, propušteno je, napravljen je veliki jaz. U svemu tome i vrlo je teško, nama ostaje da se molimo i da ljudi koji bi trebali da rade to, poput, ne znam, profesora, sveštenika, svih nas, koliko je moguće da pokušamo da spanšavamo i da utičemo na to, koliko je moguće. Ali nisam, nažalost, nisam preveliki optimist. Ne mogu sad da pričam neke stvari, kao neki life coach, pa kao bit će sve u redu, pa neće. Ali vidi, i to je isto zanimljivo, ide kako ide. I to negde piše tamo, tako, piše sve to piše. Smiri se. A ne možeš ti ni Božju volju da promeniš. Ide kako ide ka nečemu. Tako je kako, smiri se i spašavaj sebi.
To ne znači budeš sebičan i da mrziš sve ostale, ili samo ja, ne. Nego spašavaj sebe, tvoji bližnji će pokušati, ako budu htjeli, ako im se svidi tvoj primjer i oni će krenuti tim putem, pa će onda neko drugi tamo i tako dalje, tako dalje. Problem svakog društva je pojedinac, nije samo društvo, jer pojedinac je, šta je društvo, to je samo skup pojedinaca, ako tu pojedinac ne valja ni društvo, je tako? A mi pokušavamo suprotno, da popravljamo to neko društvo koje je neka abstraktna stvar, ne znam, umjesto da popravljamo pojedinca, odnosno svako se. Ali to je vrlo teško ljudima objasniti. Šta da kažem, molimo se. Jeste, a da li te plaši da svet ulazi u neku vrstu totalitarizma na svetskom nivou? Da, odavno, mislim to, ali to ide postepeno, sve ide jedno po jedno. Propastili smo porodicu, naterali smo ženu da radi, pod nekim, ne znam, pričama emancipacija, ravnopravnosti, pa je to prošlo ta priča, a u stvari šta je bila poenta toga? Bila je poenta da istera ženu iz kuće, jel' tako? Da nema ko da brine o toj deci i da bi oni ubirali dupli porez, jel' tako? Radi muž, radi žena, znači stoji nešto iza toga. A narod, eto, naivan, ubedi, vidiš, đavo ih je ubedio da one treba da budu ravnopravne sa muškarcima i da, ne znam, idu u teretane, da imaju mišiće i da one radi, mislim, ne vidim svrhu. Žena treba bude nežna, je tako, da bude žena, onako kako je Bog stvorio, a ne da bude neki kaubojac. Pa mislim, ja to tako, ajde sad, ja prvi ne bi pogledao takvu ženu, hvala Bogu, mislim, šta će, tako da, i onda idemo redom, jedno po jedno, pa, ne znam, školstvo, pa ovo, pa ono i tako, i onda polako se upropašćava sve to, zna se ko to radi, Antihristi, njegove sluge, ali piše da će se vrlo mali broj hrišćana, da će se kriti kao na početcima, ne znam, po šumama i gorama, jel? I tako dalje, tako da nema potrebe da paničimo, stvara se jedna atmosfera. Čini mi se paranoje koja nikako nije zdrava, a znamo da nas recimo crkva uči da ne očajavamo, da ne padamo u depresije, uninije i tako dalje, jer to su sve đavolje stvari. Znači naše je da se molimo, da ispravljamo sebe, da budemo primjer drugima, a šta će biti u svetu, da li će svet, pa možda nas pogodi kometa sad i sve ovo ovdje, onda čemu toliki napor i tolike priče, te paranoje, te znaš neke Bože sačuvaj, znaš više ja ne mogu da gledam televiziju, meni je muka od televizije, od ratova, od politike, od ovoga, od onoga, sve vrte u krug, neka, to će sve da dođe i da prođe, jel tako? A zna se šta je večno. Tako je, zna se šta je večno, onda treba raditi na tom nekom, ići tim putem, ne skretati previše, na sve moguće načine pokušavaju da nas skrenu sa tog puta medijima, raznim nekim tim šarenim lažama i tako dalje. Ja neću, sigurno koliko god ti ja pričam, neću promeniti stanje u svetu, neću promeniti stanje u Ukrajini, tako, ili evo u Izraelu i šta ti, tamo u pojasu Gaze, znači, neću, nemoguće. Ali Bog vidi, on ima plan, on to radi po dopuštenju, kaže, neko bi rekao zašto deca stradaju, žene, pa i muškarci, zašto smo mi diskriminisani, svi, kaže, Bog je, kaže, zao, on to dopušta. Nije Bog zao, Bog samo dopušta da se dogode posljedice naših misli, riječi i dela. Jedno kako ide redom, tako. Znači on samo dopušta ono čime se mi bavimo, šta mi radimo i tako dalje, pusti, kao ono malo pre smo rekli, neko je na čvršćoj uzici, neko nije, radiš neke stvari i on te pusti, ajde da vidimo kako će to da bude, i tako dalje. Starac Tadej, mislim da je, i starac Gavrilo su recimo govorili, Srbi će se spašavati kroz krv, jer smo mnogo zgrešili, imamo tamo onu, sad, ajde, možda greši, ali božanstvena liturgija, ili kako beše Svetogladike Nikolaja, nema veze. Znaju ljudi vjerojatno o čemu pričam, pa piše tamo Sveti Sava kako razgovara sa Bogom, pa se Bog čudi, jer čekaj bre, to nisu više ti Srbi. Znaš, ne poštuju me, ne idu u crkve, ne rade ovo, nego rade sasvim neke druge stvari, pa sad ćemo malo drugačije. A Sveti Sava plače pred Bogom za nas. Tako da nije čudo što nam se događaju neke stvari, to je upravo, jer smo se mnogo udaljili od Boga.
I dok se ne opametimo i ne vratimo svako pojedinačno, neće nam biti bolje, taman ne znam kakva vlast da nam dođe, ne znam kakva okupacija, ne znam kakvo čudo se desi, znači dok mi sami ne počnemo da se menjamo, neće, ali vrlo je teško. I onda, zato se molimo recimo na liturgijama, jer tako, i za sav rod hrišćanski, i za državu, i za vladiku, i za sve te ljude, to je nešto što mi možemo, ali ne treba podcjenjivati ni snagu molitve. Molitva dopire do večnosti, izuzetno veliku snagu ima, ako je iskrena od srca, i za to treba napor i trud i vreme, neće, kad odeš prvi put tamo nećeš ti da leptiš, da dobiješ krila, ne znam što da radiš, ali trud, pa onda po Božja blagodat se spušta, pa se povlači, pa se spušta i tako, testirate malo i tako svega toga ima. Tako da moramo svi zajedno, svako pojedinačno i svi zajedno da radimo na tom cilju, u tom smislu da se popravljamo svako za sebe, svako pojedinačno. To je jedino rešenje, ali nije lako. A Bog će da pomogne ako bude imao kome, kaže patrijarh Pavle, kaže Bog će da pomogne ako bude imao kome. Ovde nema kome, mislim nema, ima naravno ljudi i tako dalje, mnogo, ali može da nas bude još više. Apsolutno sam saglasan, dragi Đorđe. Mnogo ti hvala na ovom intervju. Nadam se da ti je bilo zanimljivo i ugodno. I eto, vidimo se nekom sledećem prilikom. Jeste, nadam se ja da je bilo tebi interesantno, da je narodu bilo to od koristi, da je bilo poučno. Nadam se. I hvala ti još jednom na pozivu. Pa eto, Bože zdravlja, vidimo se ponovo. Hvala ti još jednom, vama poštovani gledalci, veliko hvala što ste gledali intervju.